zašto? Zato, možda je on zato upravo. Zato je on zato upravo. Za koje? Za picu. Tamina uzela picu. Ja bih zadatak da niko nije ukrao. A stano ukrade na picu. Minus. I sakrili smo je. Ti uzmi krati po kući. Nina uzela narod i osudio ispano. To je druga stvar. Sastavljaš. Ti režeš pa onda sastavljaš. Eto tako, logično.